Saša, krenuli ste ovo prvenstvo veoma dobro. Osjeća se prava atmosfera, tvoj dobar rad. Ja sam kriv, jednog dana smo razgovarali, međutim, taj snimak sam izgubio, tako da ću u hodu pokušati da saznam sve one detalje o kojima ti razmišljaš i kako radiš. Rekao, krenulo je dobro. Imali ste jaku utakmicu u Prahovu protiv Dunava. Izgubili 2-0. Pa da, izgubili 2-0. Ekipa Prahova je zadržala kostur tima iz Srpske lige. Radi se o jednoj kvalitetnoj ekipi, dobro organizovanoj ekipi sa dobrim budžetom. Stadion, uslovi, sve su na srpsko-ligaškom nivou. Mahom to, igrači su plaćeni, vezni red je jako dobar, zadnja linija tu gore-dole, napad je dobar, golman, sve u svemu, kompaktna i dobra ekipa. Očigledno da, po ovome što kažeš, da su se oni spremili za ovo prvenstvo. Spremili su, bit će u vrhu sigurno. Biće konkurenti Tanasko Rajiću, Balkanskom, Boru. To je ekipa nešto poput Bora. Možda je za nijansu jača od ekipe Bora. Kako tvoj? Pa moji, u principu, krenuli smo dobro. Imali smo na 0-0 šansu. Željko je lobovao golmana, udarila je u peterac i otišla je preko prečke. Imali smo tu još par šanse. Mislim, nismo imali sreće, nisu sad to oni ziceri. Da bi u 11. minutku katastrofalna greška, znači sudije, mislim da nije namerna. Sudila nam je pomoćni sudija Anđela Hristov, naš sudija. Bukvalno igrača je udarila lopta u stomak, po ruku, i on je rukom par puta udario. Svi su stali, bukvalno, znači svi su stali, ukopani taj napadač. I samo su pogledali u nju, igraj. On je ušao, ja ne on da ona... On sebi namestio loptu da ga da... Tako je neka takva situacija i posle kažemo opet da se izvinim Anđel Hristov, moji igrači su možda bili malo neprimereni, malo su, znaš, ipak su pa to... Pa dobro, nepravda je u pitanju. Pa nije... Treba ih razumeti, jest? Mislim da nije namera, da nije ona imala devojka nameru. Opet kažem, oni rade, evo selim, on je radio dva dana u treću, posle toga je kolima odmah otišao u treću, ipak... Ja kažem, ja se stvarno izvinjam ako su bili malo pre onako grubi, ne znam, takva situacija kad se desi malte ne se otvori. A o kome govoriš, nisam ti razumio? O Anđeli Hristov. Aha, šta je on uradio? Anđeli Hristov, ona je bila pomoćnik sudija juče. Da. Na našoj utakmici. A ti o njemu govoriš, da? O njoj, Anđela Hristov. Da. I bukvalno se desi da Piroćanka... Ti reši taj, mislim, gaj, realna slika, mislim da su možda bili bolji za taj jedan gol. Jer imali smo u prvom poluvremenu, su imali to, taj gol i taj slobodnjak koji smo isto mi nesretno primili i nisu imali šansu. U drugom poluvremenu su imali dve šanse i mi smo imali jednu šansu. Znači oni su imali dve zrele šanse kad smo se mi otvorili. Dobro, ali kako si rekao da je to dobra ekipa? Dobra. Da, vi ste... skoro bili ravnopravni ili ravnopravni, što govori o tome da ste ipak skupo, da tako kažem, prodali kožu i da nije bilo ovog gola, ajde Angelu stavljamo po stranu. Tako je. Šteta, možda se mogli protiv jakog rivala da odigrati pozitivno, ali neka to bude škola za dalje. Pa bilo je to, bila je čvrsta utakmica i kažem... I ta greška što se desila nije namerna, znači ja sam čovek koji ne ulazim u teoriju zavere, suđenje je bilo dobro, možda je mladi sudija izgubio konce, ali kažem, nije kasnije nije oštetio niti nas, niti njih, znači to je neke stvari, ja mislim da se te stvari dešavaju, ali mislim da je ta greška nenamerna, da nije to... Idemo dalje, ti si tako, zadovoljen dalje. Odnosom, normalno igrom, sam zadovoljen odnosom, igrom, okolnostima, jer ljudi opet, kažem, rade prva, druga, treća, umorni su, pre toga sve igrali jasno. Mali futbal na betonu, igrali su finale radničke sportske igre. Opet, ekipu treba vratiti, treba odmoriti, ipak, kad radiš treću smjenu, to ide mnogo, sve jasno, mnogo Saša, s kakvim se mukama borit. Idemo to, dalje. Ništa, idemo dalje, hvala to je to. Bogu. Ništa. Sve najbolje. Hvala.